Sad će mi biti jasno. Šta je ovo? Ovo je talog, evo, metar. To je sad ovamo I smo došli. sad se idemo spušta dalje. ovo. Dobro. Sam da skrenemo. Ajde sad dalje. Znači, na metar smo. Ovo je prva od ovoga na petom, tako? Ta te skoro. Evo sad je prva i sad će odmah još malo ovdje trebalo bi doći, ako se ja sjećam. Ovo je druga. Ovo je... To je moja tako, na četvrtom. Ne, to je petog. Ovo je petog. To je petog, evo, posle petog, da. Evo ti rupe. Tu. Vidim rupe, da. Jedna, druga, treća. I onda se sve to ponavlja, tako nadam. Jeste. Dobro, da znamo šta je. Molim. Ma da, pišeš tako, pa imaš naše, brate mili. Kako smo pisali prošli put za nisi? Fan coila, da. Tako piše. Da. Ajde. I sad ti odakle... Moguće da dati tako oblažen rad. Pa vidi druže, nemaš ni odakle drugo. Nema drugda. Pa je, mislim, sve što vidim, ja vidiš i ti. Da. Pa ne, ti imaš iskustva. A ne, ali evo kažem ti, evo. Da, to su te rupe. Evo ti ovdje rupe. Te su rupe na petom spratu. Evo ti rupa, vidiš da je baš rupa. Vidim, 4 metra, znači 1,3 metra dole od plafona njihovog. Znači od ovoga je 3 metra, kad se odavde, znači na 3,5 metra. A to onda između 4. i 5. u stvari. Pa ispod priključka od 5. evo ti. Aha, ispod priključka od 5. Evo ti ovdje. Metar ispod. Metar manje od metra. Da. Evo. Sve mi jasno. Evo. I tako kreće svaki 3 metra sad na dole. Da, i onda kad god ima priključak ispod